Moj današnji gost u Pojačalu je Slobodan Jovanović Coba iz dizajn studija Coba & Associates, ali ako sve bude kako treba u trenutku kada objavljujem epizodu, konačno će se zvati After Studio. Zašto je došlo do te promene i svašta nešto drugo čućete u epizodi, ali ono što mogu da vam otkrijem u najavi, mislim da je važno, je da ćete čuti jednu divnu priču o tome kako dizajn ovaj svet menja na bolje i kako se dizajnom bavi na jedan zaista strateški, temeljan i ispravan način. A pričat ćemo malo i o muzici, pošto je to hobi koji je jako važan i koji Cobi mnogo znači u životu, a i svima nama koji smo na tom njegovom muzičkom putovanju povremeni gosti i pratimo šta radi, otkriva, miksuje i deli sa nama kada je nova muzika u pitanju. To je ljubav koja traje skoro 50 godina, a ljubav prema dizajnu takođe traje gotovo 40, tako da pričat ćemo i o starim vremenima i o novim vremenima i svemu onom dobrom što je nekada bilo, a što danas možemo da iskoristimo da budemo još bolji u onome što radimo. Uživajte. Realizaciju Pojačalo podcasta podržali su Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Sa nama je i Orion Telekom, provider najbržeg optičkog interneta u Srbiji sa više od 3 decenije iskustva. Pored fantastičnih ponuda za fizička lica, poput optičkog interneta bez ugovorne obaveze, pažnju bih vam skrenuo i na širok portfolio usluga za biznis korisnike. Orion nudi cloud infrastrukturu koja može da odgovori svim potrebama i izazovima sa kojima se kompanije sreću, kao što su modernizacija IT sistema, skalabilnost, optimizacija troškova, digitalna transformacija i implementacija inovativnih rešenja. Uz njihova cloud rešenja garantovane su vam vrhunske performanse, 24-časovna podrška stručnih lica kao i napredna sigurnosna rešenja. Za dodatne informacije pišite na biz.prodaja@oriontelekom.rs ili ih pozovite na 011-4100-007. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naša mreža. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našamreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki jednost koji želite. Hvala vam unapred na tom. Coba, dobro mi došao. Bolje te našao, Ivane. Ti si jedan od ljudi koji su mi dugo na spisku, ali pošto se nismo poznavali do skoro, uvek mi je bio problem da sad ja nađem vreme da prvo krenemo u neki razgovor, pa onda da te dovedemo u podcast, jer je besmisleno da te dovedemo da nismo pričali ni jednom ko ljudi. Iskombinovali smo to pre par nedelje i mnogo mi je drago što si danas ovde, zato što si ti jedan od onih ljudi koji su možda najzaslužniji što ovaj naš lokalni svet izgleda malo urednije i malo lepše i kada uzmeš neki domaći proizvod, s vremena na vreme se oduševiš, dobar deo njih si radio ti i tvoj tim i meni je uvek zadovoljstvo da pričam sa nekim ko je uticao pozitivno na makar taj deo, da se makar taj deo neuređenosti kod nas uredi na neki način, a takođe još od gostovanja mog dragog prijatelja Nebojše Krivokuće nisam ni sa kim pričao o muzici. A ja se ne razumem, ali volim. I mnogo mi znači kada neko kaže nešto o tome i kada mogu da naučim nešto novo od nekog kome je to velika strast i pasija. Tako da još jednom dobro mi došao i hvala ti što si ovde. Nadam se da će ti biti prijatno i zanimljivo, a znam da će svima koji slušaju sigurno biti. Ne sumnjam uopšte, a meni je već prijatno, tako da opustili smo se i možemo da krenemo. Prvo pitanje je uvek isto pitanje za sve, mančmelo pitanje, šta si teo da budeš kad porasteš? Ja mislim da sam od uvek, bar koliko se ja sećam, hteo da se bavim dizajnom.
I to zato što je to nije klasično porodična stvar, ali moj otac se bavio firmopisanjem i bio sam od bukvalno malih nogu u njegovoj radionici gde je bilo gomila nekih natpisa, neke tipografije, nekih interesantnih stvari, gomila interesantnih ljudi je dolazilo kod njega, što umetnika, što vajara, da kupuju ta mala slova plastična koje su oni posle koristili za svoje radove i natpise, tako da sam nekako prirodno ušao u celu tu stvar bez neke velike ideje, ali sam stalno bio u susretu sa tim slovima i ja sam onda kao mali za 15-16 godina počeo da slažem ta slova i uvek sam gledao da taj kerning bude na mestu i da to sve bude onako pici, pa sam gledao onako kroz poluspuštene oči da im da li to sve leži i onda to nekako bilo prirodno da odem u dizajnersku školu i da posle toga se upišem na fakultet koji, nažalost, ovde nisam uspeo, u stvari verovatno i na sreću, kad iz ove perspektive gledano, nego sam završio u Firenci na Likovnoj akademiji, gde sam, pošto tamo imaju samo vajarstvo, slikarstvo, scenografiju i slagaću da ne mogu setim četvrti koji je bio, u svakom slučaju ja sam slikarstvo upisao, ali sam imao nekoliko izbornih predmeta koji su, među kojima je bio naravno i dizajn. I tu se uglavnom, tu smo uglavnom radili sa nekim ljudima koji su, posle sam ja to saznao, ja to nisam znao, pošto tada nije bilo ni interneta, to je bila neka polovina 80-ih godina, ljudi koji su pravili fantastičan nameštaj za firme kao što je B&B Italija, tip koji je radio signage sistem za autobuske stanice u Bolonji i oni su nam predavali i tako imali su jedan, moram reći, filozofski pristup dizajnu s jedne strane, nismo se bavili likovnim, koliko smo se bavili sistematski razumevanjem zašto taj dizajn služi, kome služi, kako ti ljudi treba da naprave interakciju sa dizajnom i jednostavno da taj dizajn bude s jedne strane nenametljiv, a da sa druge strane kad god ti zatreba uvek bude tu i da se osjećaš dobro uz njega. Baš o tome priča i Zoran Jedrečić kad je bio kod mene, jer to je otprilike sličan put, ok, on je imao i taj deo u Hrvatskoj koji je više bio vezan za inženjerski pristup, ali svi ljudi koji su prošli kroz italijansku školu dizajna u bilo kom pojavnom obliku imaju taj pristup koji prvo postavi pitanje zašto, a onda se bavimo svim ostalim stvarima, jer ako nemamo zašto, onda nije bitno. Onda pa da, može bilo šta. Pa da, mislim, Italija je naravno izuzetno poznata po svom dizajnu, ali svi gledaju onaj estetski deo koji stvari dolazi nakon što se funkcija ostvari do zadovoljavajućeg dela, moram reći, koji će zaista da prija ljudima, a onda se ta funkcija opismenjava, oplođava, oplemenjuje i dobijamo ono što ljudi danas zovu kao italijanski dizajn. A ima nešto u tim firmopiscima? Skoro sam naletao negde u nekoj američkoj saveznoj državi, sad više ne sećam se nigde, ništa, znam da osoba nije poznata, ali neki čovek koji je uspešan IT-evac je zakupio jedan magazin u kome služi, kojemu služi da tamo slaže i čuva stare natpise koji su skinuti sa zgrade, velike svetleće reklame koje više ne funkcionišu. Znam da je i u Berlinu je postojao muzej starih reklama. I dan danas kad vidiš neki od tih natpisa, sada uglavnom devastirani, ali kada vidiš neki od tih natpisa i evo ova ekipa iz Hrvatske koja je napravila Jugo logo projekat. Da, Antonija, da. Wow. Da. Znaš, bukvalno svaka stvar ti kad pogledaš samo kažeš ok, ona zemlja je bila ozbiljna. I svaki put kad to vidim, neka firma koja je budućnost, Rapid, Granit, nemam pojma, kada vidiš te neke ostatke koji se skidaju sa zgrada,
ti vidiš kako je to nekad sve bilo ozbiljno i kako je nekad to bilo važno i neko se ozbiljno bavio time i nisi imao ko danas da nacrtaš i pustiš laser da iseče i sve se desi, nego je neko morao da napravi to stvarno. Tako je, tako je. Mislim, to svaki od tih delova je ono artwork za sebe i stvar, svaki ima ono neku estetsku vrednost koja je izuzetna, stvarno. Ja i dan danas ono, idem i kad vidim nešto simpatično, ja to slikam, pa to sad negde fajlujem, jer mi je to pasija prosto. Gledam da li je to dobro namešteno, onako, merkam, sve merkam inače. Ali to mi je nekako ostalo kao vrlo važna stvar. Jer, znaš, uvek mora da postoji neka linija koja nas povezuje sa onim što je bilo pred nas. Tako da, ako imamo poštovanja prema tome, onda ćemo mnogo više razumeti i sadašnjost, a moćemo i da bacimo malo pogled neki u budućnost, s obzirom da smo istrenirani, da se time bavimo, i to onda dobija smisao neki drugi i prosto prije ljudima. Sjećam se pre, Boga mi ima sad više od par godina, Bodroža i Trifun su zajedno sa nekim prijateljima i saradnicima organizovali one izložbe starih reklama iz časopisa. Da, iz ekonomike, odlične izložbe. I ti onda opet shvatiš koliko je to bilo ozbiljno. Naravno, tu su mogle samo najveće firme, Jatovi, Jugo, Tursovi, Zastave i slično, ali kad ti vidiš kako je to izgledalo, ti pogledaš i kažeš, ok, ovoga se ne bi postideo, ne bi se postideo ni Lufthansa, ni Air France, ne bi se postideo ni Peugeot, ni Volkswagen. Ovo je wow. Ja imam negde knjigu s grafičkih standarda Beobank je stari. To je sve crtano rapidografima i to je onako jedan tom od nekih 200 strana. Samo se logotipom bave. Te ovako, te onako, te u liniji, te sa tanjom linijom, sa debljom, punom, bojava, bez boje, dozvoljeno. Mislim, to je stvarno izgleda sve fenomenalno. I upravo ono o čemu smo na početku pričali, znači taj sistem u stvari, vidiš da je postojao sistem neki, postoja neka ideja, početak, razrada, sredina i kraj, i to je nekako sve jedna celina koja ima savršenog smisla. Kad si se odlučivao za studije i sve ostalo, prvo kako si se pripremao, šta je tu bilo potrebno da se desi, a drugo, razmišljajući o tome, čime si želao da se baviš? Pa, bilo je prirodno da negde gledam ono što sam kod oca video, da? I meni je bio trip, sećam se, u drugom srednje, ja sam išao u četvrtu gimnaziju, i bukvalo ispod našeg prozora je bio ulaz u metro beogradski. Tu je bio tunel neki spravljen i tu je trebala da bude jedna stanica. Ja sećam se, sa kumom pričao, rekao, kume, ti i ja kad budemo imali tačno 2000. godine, sećam se, to je bilo 83. četvrta, kume, kad budemo imali 34 godine, 2000. godine, tamo ćemo biti dovoljno zreli i ovo i ono, i mi ćemo da radimo obeležavanje metroa. Postavit ćemo ceo sistem koji treba da priča o toj stvari. Tako da, znači, da uvek sam imao tu neku ono da sistemsku, tu neku, da kažem, sistemski pristup. I danas to radim, mislim, isto. Kada odeš negde napolje, ono, kada odeš u neki ozbiljan grad, mislim, ok, londonski metro sa svojim, da. Ok, to da. Je baš kultno sad već. Ali gde god da odeš, ono, način na koji je to organizovano, putokazi ulice, natpisi na trgovima, kada odiš u neki dobar muzej, kako si sproveden kroz taj muzej, da ne moraš ti da lomiš mozak. Kuda treba da ideš? Samo ako si baš na svoju ruku, ti ćeš ići mimo tako, onoga tako. Kako je napravljeno. Sve je nekako osmišljeno i sve je nekako isplanirano i sve je vizualno iskomunicirano. Pa mora da bude, mislim. Mora da bude. Mora, može i ovako kao kod nas, ali nije dobro. Dobro, da, ali upravo da, nastavak toga jeste, imamo haos. ukoliko ne dobijemo pravi pravac. Taj deo tvojih studija, dakle, nisi otišao na dizajn, otišao si na
klasičnu umetnost da. Sa onim delom izbornog što si mogao da dobiješ. Daj mi malo više nekih uvida kako je to tamo izgledalo. Prvo, imaš jezik koji nije baš uobičajen svakodnevni. Da, pa mislim, prvo sam naravno moram malo da naučim jezik. Počeo sam se družim sa ljudima. Nisam ih ništa razumeo. Kad su pričali, samo sam se smijuljio, pošto svi, znaš, ono kad neko kaže neke vici, svi neko, ha, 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 a ja onda, ha, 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 da. Znaš, tako da, nekako sam se trudio da se uklopim, dok bukvalno posle nekih 3 meseca da sam brzo progovorio. Zato što slabo je bilo našeg sveta, pa onda nisam ni mogao mnogo da se bavim srpskim jezikom, tačnije da pričam srpskim jezikom. I, samo sam odjednom progovorio, nekoj guži bilo, znam da me hvatila neka panika, nešto treba da izađem iz autobusa, i onda sam na perfektnom italijanskom rekao, molim vas, ja bih da siđem na sledećoj stanici. I siđem iz autobusa i kažem, wow, vidi čoveč, pa ja govorim jezik. I tada bukvalno nije bilo problema nikakvih. E sad, što se tiče samog školovanja, znači da, imao sam slikarstvo, i imao sam zaista sreću da budem kod profesora Silvija Lofreda, on je bio slikar, koji je stalno pričao svom profesoru, koji se zvao Oskar Kokoška, čuveni ekspresionista, i nekako on nas je uvek, nikada mi nije objašnjavao kako se slika ili šta se radi, nego je samo jednostavno tako šetao ateljeom i dođe do nekoga stane i onda počne da priča, tako neku priču vezanu za odnose, za boje, za njegove mačke koje je non stop slikao. I ti se prosto, onda svi stanu i slušaju ga šta priča. I onda kao, aha, da, rekao je to, dobro, ajde, probamo sad malo da imamo šta je to što smo čuli, u stvari da probamo da malo da ispravimo ono što radimo. To je s jedne strane bila jedna studentkinja koja je bila starija, malo jedna kineskinja iz Hong Konga, Bernadette Lee, koja je radila svoje neke radove, potpuno abstraktne, napravila jednu sliku koja je dugačka bila 80 metara iz delova, metar puta metar, pa 80 komada. I ja sam bio fasciniran njome. Zato što prvo dopadalo mi se to. To je sve bilo onako vazdušasto i nekako neopterećujuće. I naravno počeo sam da kopiram to što ona radi, jer hteo sam da shvatim šta se dešava tu. I ona mi je u jednom trenutku rekla jednu stvar koju sam to i danas primenjujem, prosto i u dizajnu i u svemu. Kaže, strašno je važno, onoliko je važno ono šta nacrtaš, kao i onaj prazan prostor koji ostaviš. I taj, kaže, to je u stvari ta korelacija između punog i praznog prostora koja u stvari daje igru i koja ti daje to zadovoljenje oka onim što gleda. Tako da, to i dan danas koristim, bukvalno tu tehniku. Sa par ljudi s kojima sam pričao na temu dizajna, dotakao sam se tog jednog mog utiska koji možda vara, ali koji mi je nekako interesantan. Ako pričamo o nekoj generaciji koja je tvoja pa i moja, kada ti realno nisi baš imao mogućnost da studiraš dizajn u pravom smislu te reči, shvatio sam da kada su u pitanju identiteti, logotipi, branding, da zapravo arhitekte imaju fantastično rešenje upravo zato što umeju da koriste negativni prostor i generalno imaju odnos sa prostorom. Nemaju odnos sa dvodimenzionalnom ravnim, nego imaju odnos sa celim prostorom i vrlo često imaju sjajna rešenja, a drugo, naravno, oni su izuzetno pedantni i sve ostalo. Tako je. I to je super zanimljivo, onako te gledaš sa strane. E sad, ja imam što arhitektama imam problem za dizajn. A to je da svi stavljaju užasno sitna slova i svi stavljaju neka kondenzovana slova, to je ovaj raširna slova, ovaj extended verzija slova. Ja ne znam zbog čega je to tako. I vole da stave slova u ćoškove. Tako da mi tu ta priča mi nije uvek, ne prije mi uvek, vidim kad je arhitekta radio dizajn i nekako, mada naravno to ništa ne znači, ali evo to je prosto negde moj neki utisak da
Da, oni imaju odnos prema prostoru, znaju da ga iskoriste, ali odnos prema tipografiji im je nenaučen. Mislim da je dosta kod nas generalno odnos prema tipografiji jako... Da, 50 ili 60% dizajna je tipografija kad pogledaš. I onda pogledaš i shvatiš da, ne znam, 80% svega što je izašlo u prethodnih par godina je Gotham u jednom ili drugom ili na trećem obliku, da, zato što jeste lepi to font, super prosto. Prolazi i da. Ajde, nema vez. Mislim, svako slovo je u suštini jedan likovni element i svaki taj likovni element odašilje određenu poruku. Kada staviš, ne znam, određeni tip slova kao što ti imaš na majici, na primjer, taj Beograd bolje izgleda nego da je recimo u nekom mirijadu ili šta ti ja znam, u nekom slovu, u nekom, nekoj tipografiji koju koriste, da kažem, lenji dizajneri koji se ne trude da prenesu poruku na više slojeva kao što je ovaj, kad izabereš font, kad ga tražiš, kad pokušavaš da se tu ovaj, prvo se u tome negde odrediš, zato što je dizajn je suštinski informacija koju ti treba da preneseš nekom. Naravno, najčešće su to je tekstualna informacija koja mora nekako da se pročita, uz koju prati određena slika, fotografija, ilustracija, sad već kako ko doživljava temu, ali tipografija je osnov svakog dizajna i to je, mislim, da bez toga svaki dizajn je na klivavim nogama. Taj deo koji je bio izborni, gde si ti mogao da se usmeravaš ka dizajnu, koji su to predmeti bili, šta si dobijao iz njih, na koji način si ti učio i usvajao znanja koja su ti potrebna da bi mogao da kažeš ono, stojimo na ramenima velikana? Pa znaš šta, dakle, imali smo ta dva profesora, oni su, da kažem, zajedno držali taj kurs iz dizajna. Jedan je bio grafičar, drugi je bio furniture designer, dizajner nameštaja. I onda imali smo zadatak da osmislimo neki pis nameštaja i da za njega uradimo identitet i pakovanje. To je, znači, bila, ono, cele godine smo s time bavili i onda smo imali non stop, prvo smo radili naravno skice neke, pa smo nas oni ispravljali, pa su nas, ali su, nisu nas ispravljali u smislu, ajde uradi ovo, nego su nam postavljali pitanja, a sad što si ovo uradio, aha, dobro, nije loša ideja, a šta misliš kad bi ti sada, zašto baš ta linija treba da bude ovako kriva, kad bi je bila prava, šta misliš, pa rekao kao, probao sam pa mi se nije dopala ili probaću pa pa vidiš kako to lepo funkcioniše ili ne funkcioniše. U svakom slučaju ta predavanja su uglavnom išla kroz neka pitanja, bukvalno kao psiholozi ili psihijatri kada te provode kroz ovaj seansu neku, gde ti u stvari sam dolaziš do rešenja i sam negde ono skapiraš šta je dobro, šta nije dobro, zato što uvek imaš jednu i drugu stranu ili već nekoliko strana od kojih treba da izabereš nešto, jer svako od tih pitanja poseduje već nekoliko odgovora, pa sad koji ti izabereš, koji ti je najbliži, koji najbolje osjećaš, njega ćeš upotrebiti. Ja, to je taj moment, retko sam sretao, ali par puta sam u životu sreo, jedno mi je jedan profesor sa kojim sam koji mi je predavao to rekao, moj posao nije da te ništa naučim, moj posao je da ti pomognem da ti budeš bolji. Da, jeste, pa jeste. To je ono što, mislim, kod nas uglavnom je drugačiji pristup i uglavnom je ideja da te ja nešto naučim onako kako sam ja zamislio da treba. Pa da, mislim, ja isto to radim vrlo često. Ajde, nemoj ovo, stavi nešto drugo. Ili nekad i često postavim pitanja, šta misliš, zašto si to uradio, aha, a šta misliš, da li bi moglo nešto drugo da dođe tu. Mislim, danas se promenio dizajn, danas se generalno ceo se taj biznis promenio u smislu da danas krećeš uvek od neke strategije, od nekog promišljanja stvari koje je ono o kojem smo pričali, taj plan, i sad se na široj
prosto osnovi, više ljudi to je shvatilo zadnjih par godina i onda se sam taj strateški pristup dizajnu promenio, da bi ti onda došao do likovnog dela u kome krećeš da u odnosu na onu strategiju koju si postavio, tražiš mogućnost da napraviš najbolje rešenje, dovoljno diferencirano u odnosu na konkurenciju i prosto najlepše, da kažem sad. Šta to znači, to ćemo da ostavimo onome ko gleda. Jesi kroz studije, osim projekata koje si radio u okviru fakulteta, koji su bili prosto deo procesa učenja, jesi radio još nešto? Što se tiče dizajna, imali smo još jednog profesora koji nas je učio, što se tiče dizajna, naravno, učio nas je, bio je projekat, ajde sad pokušam da se setim, bio je projekat jedan igrališta u obdaništu. I onda smo tu stvari, kroz to smo gledali kako klinci, kuda klinci prolaze, šta treba da vide, šta mi kao projektanti želimo da ono dotakne, kako hoće da se igra, kad neće da se povredi. Znači, opet smo se bavili sistemom nekim, i onda smo tu učili i ono što danas zovu customer journey. na jedan vrlo praktičan način, da, koristeći u stvari ono decu koja su najinstinktivnija i koja na najinstinktivniji način prilaze stvarima. Deca na poligon. Znači, da. Nema konkretnije od toga. Ćemo nešto oštro da stavimo. Da, i onda, naravno, bilo je slikanja, imali smo i istorija umetnosti je bio dosta interesantan predmet. Tu je bio jedan fantastičan profesor, Luigi Bernardi, koji je, kod koga smo radili istoriju avangardi, koja mi je isto pomogla da prosto shvatim savremeno društvo, to vreme, mislim savremeno društvo, od početka, recimo, to je bilo od početka impresionizma, pa sve do negde Maljevića i ovih abstraktnih ekspresionista, tako da sam ja negde imao tu jednu jako lepu školu savremene umetnosti, dve godine sam to, sorry, tri godine, prve tri godine, u četvrtoj sam izabrao tezu da radim i teza mi je bila na slikarstvu Franka Stele, koga sam umeđu vremenu otkrio, i prosto obožao tog tipa. Uradio sam bukvalno knjigu, knježurinu sam jedno napisao, nekih 200 strana o njegovom slikarstvu i o njegovom prosto umetničkom putu za tezu. A jel ste imali neku komponentu koja se bavila time kako da radiš posao koji je dizajn i kako da vodiš studio jednog dana, odnosno sve to nešto što je potrebno, a nije samo umetničko? Nažalost ne, pošto ipak to bila likovna akademija, gde je fokus je bio na likovnim stvarima i na tom razvoju ličnosti, a ovo posle vezano za biznis je došlo prije. Da, pa i... Mislim, s jedne strane sam srećan što nisam nikada radio ni u jednoj agenciji velikoj pre nego što sam otvorio svoj studio, nego sam odmah otvorio studio. Znači, ono, grlom u jagode potpuno sam uleteo i naravno imao sam i lomova i flopova i uspeha, ali nekako sam savladavao tu azbuku sam, bez nekog predznanja i neke metodologije koja mi je u određenim momentima nedostajala, koja se prosto po defaultu uči u agencijama ili se učila tih 90-ih godina kada sam ja kretao u profesionalni život. Stade mi sada misao. Ali uopšte taj deo koji je biznis deo i da. Rad u dizajnu. Nema, to je sve bilo na oruk. Da. Dođeš do klijenta, pa onda... Pa,
kako pregovarati s njim, pa šta mu tražiti, pa da, to je stvarno svašta bilo. Šta ti je bio prvi posao u struci? Prvi posao, jedan od prvih, hajde ne mogu da se sjetim, ali prvi bio mi je plakat neki za Atelje 212 sam radio i posle toga sam radio logotip za jednu firmu koja se bavila alarmnim uređajima. Da. Srećne 90. Tako je. Tako, ali tu mi je bilo, bio sam dosta ponosan na taj znak zato što sam u stvari uzeo jednu patku koja onako kreće da leti, zato što bila ideja kao kada je Neron upalio Rim, onda su patke počele da krešte i da obaveštavaju sve da se nešto dešava i onda mi je to bila ideja da povežem alarm sa tim znakom, sa tim simbolom. I odatle je to, recimo, da je on od prvih radova bio. Kako je izgledalo napraviti zapravo studio, odnosno krenuti sa tom pričom ovde u trenutku kad to baš i nije, ajde da kažemo, ni uobičajeno, niti postoji mnogo ljudi koji se time bave. Ok, potreba polako počinje da raste, jeli, jer počinje ta priča sa privatnim biznisima i sve, ali nije to baš na ceni i ljudi baš ne umeju da vrednuju taj rad, bar se meni tako činilo sa strane. Ne znam sad gde sam pročitao, ali u svakom slučaju u našoj zemlji je, ajde da to je neki podatak iz 2016. 17. možda i ranije malo, samo 3% ljudi imaju taj entrepreneurship nerve. I tako da preduzetno je samo 3% ljudi u Srbiji. I ja se onda smatram dosta privilegovanim što sam imao taj, to što mi je taj nerv proradio od samog starta, jer sam nekako uvek želeo da držim stvari pod kontrolom, makar ona bila i u potpunom rasulu, ali opet je to bilo moje rasulo. Tako da, čitao sam puno, naravno, u tom periodu, iako je tada, sam znaš, nije bilo toliko mnogo knjiga, bila mi interesantna knjiga, ne mogu setim naslova, ali je pisao jedan dizajner koji je engleska jedna agencija koja je uglavnom radila benzinske pumpe i nekako sam došao do te knjige i onda sam prosto sam bio fasciniran kako je tip postavio ovaj biznis. Rekao je, znači radno vreme je od 9 do 5 bi trebalo da bude, jer kaže, neko je pametan, seo, razmislio i rekao je da nam kao čovek, kao ljudskoj rasi, treba 8 sati da radimo, 8 sati da spavamo, odmaramo i 8 sati da se bavimo nekim stvarima koje kaže, ja sam to prihvatio kao prirodnu stvar i prosto sam živeo po tom nekom maršinu. Ne ono fore, ono work-life balance i te budalaštine, nego je bukvalno, imaš određene delove dana u kojima si ti, ja ne mogu da kažem da sam, da ne dizajniram u to vreme, radim i u to vreme, ali to je opet neki drugi potpuno jedan pristup onim stvarima koje radim. To je jedna od stvari. Bila s druge strane, sad ja malo skačem, ja se izvinjavam, s druge strane objašnjavao je kako je strukturirao projekte, što mi je bilo zanimljivo, pa sam onda krenuo i to da implementiram u sobstveni rad, pa su onda dolazili ljudi drugi sa strane, neki prvo, neki partneri sa kojima sam radio, pa drugi partneri, i to je nekako koji su završili neke škole koje su bile menadžerskog karaktera, i onda se to nekako sve dolazilo na svoje mesto, prosto uglobljavalo se. A kako je bilo pričati sa klijentima tada? Kako su bila njihova očekivanja, koliko su oni imali poverenja, koliko su dolazili sa jasnom predstavom šta hoće i samo im treba izvođač radova, koliko su dolazili sa idejom
mi pravimo ovo, nama treba neko ko će da uradi ovaj drugi deo priče koji je nama važan, ali se ne razumemo. Pa znaš šta, ja moram priznati da sam imao sreće što se tiče klijenata. Iz prostog razloga što je taj dizajn kojim sam se ja bavio uvek imao neku vrstu eksperimenta u sebi. I taj eksperiment, kada vidi neko kome treba izvođač radova, on kaže, brate, ovo je nema što meni da uradi, ovo je neki umetnik ili je već ne znam šta, znaš. Tako da su dolazili ljudi koji su hteli da pomere stvari unapred. I onda je, i to je prosto onda, neću kažem lako bilo, ali prosto nalazili smo zajednički jezik, funkcionisali smo na istim talasnim dužinama i to je, to je jako važno, to je kog to rekao, ne možeš da funkcioniš i da srađuješ sa nekim ko nije na tvojoj talasnoj dužini. Prema tome, gledao sam uvek da se nekako razumem sa čovekom, a tek onda sa privrednim subjektom i njegovim potrebama. Tako da je to bilo, to je uvek bilo negde bitna stvar, ta razmjena energije, da kažem, i gledanje prosto sa kim pričaš, na koji način pričaš. A kaži mi, u tom startu, koji su neki još projekti koje pamtiš, koji su ti onako bili posebno interesantni? Ipak pričamo o periodu koji je pre 30 godina. Da. Pa, evo, radio sam u firmi koja se zvala tad Transist Design, radili smo časopis Kvadrat, ako se sećaš toga. Sećam se. Ja sam bio jedan od dizajnera, Jovan Jelovac je bio umetnički direktor. I to je bilo fenomenalno. Radomir Vuković je to osmislio i dao nam prilično odrešene ruke da se bavimo dizajnom na jedan vrlo specifičan način, pošto smo gledali, ne znam, magazine tipa Ray Gun, koji je 90. izlazio u Americi, Wired magazin koji se tad pojavio, to su neki bili reperi gde smo se inspirisali i krali fore, ali u svakom slučaju svaki broj Kvadrata je imao nešto specijalno i bio je potpuno drugačiji od prethodnog, potpuno, dosta drugačiji od prethodnog i to je negde bilo vrlo specifično za neko odrastanje kao autora. Ono što isto bilo zanimljivo jeste rad na ambalaži za Imlek tih 90. godina. To je onaj neki trenutak kad je Imlek odskočio jest, sa onim kariranim i onom kravom koja je nešto bila nacrtana rukom i tako. Na tom sam projektu učestvovao, posle toga sam sa jednom drugom ekipom počeo da radim na većim brendovima, što im bilo zanimljivo, malo pričali smo o tome da dobiješ key visual i cepaj ga. Mi smo dobili da radimo smirnu fotku i dobili smo potpuno odrešene ruke. Da radimo šta god mislimo da je najbolje da se ta fotka proda ovde na tržištu. Pošto je i neka lepa, dosta lepa estetika da se sa njom igraš. Fantastično. Dobili smo generalnu ideju koja je trebala da se prati, a to je šta se dešava kroz flašu Smirnofa i onda smo se mi igrali sa lokalnim pojmovima i sa lokalnim stvarima i mislim da je to bilo dosta uspešno jer prosto takav je i brend, ima težinu, a i ti radovi su bili vrlo intrigantni, jer su malo se doticali politike, kulture, nekog lifestyle-a koji je tad bio dominantan i davali jednu, da kažem, kritiku koja je bila suptilna a nekad nije bila tako suptilna, kao što je bio jedan moment gde smo nacrtali pobednika koji je prolazio kroz flašu, tačnije videli smo ga kroz flašu, gde je on čovek seo, da se odmori i da gleda. I onda je bio skandal, pošto smo trebali da radimo izložbu u biblioteci grada, i onda su nam bukvalno na sat vremena pred izložbe zabranili izložbu i to onda je ispao skandal po novinama. Tako da nam je to dalo isto publicitet, jedan ono koji prosto nismo tražili, ali smo ga dobili i iskoristili. I tako, mislim.
A jedna stvar koju nekako uvek mislim da je posebno značajna, redizajni su super. Da. Naročito ako postignu željeni efekat, a to je taj neki refresh i sve što dolazi, super je i lokalizacija, ako imaš tu slobodu, da stvarno možeš da je napraviš lokalno. Znači, mi smo imali potpuno slobodu. Mi smo fenomenalnog jednog, mi smo fenomenalnog tipa koji nas je ovde, koji nas je vodio ovde, Simon Willis, koji nam je rekao, momci, meni je samo bitno da se ovo prodaje. Da li će to da bude ovako ili onako? Cepajte. Ja sam, jednom, sećam se u jednom momentu smo ga pitali, pa treba da idemo na neki kao kurs, da negde nešto saznamo više o brendu, on kaže, dobio si živu stvar sa kojoj možda radiš šta god hoćeš, vodi računa. Razmisli sam šta ćeš da radiš. Tako da dobili smo i tu neku stvar i odgovornost koju smo trebali da pokažemo s jedne strane kreativno, a s druge strane da ne prosto ne upropastimo ljude koji su uvozili to i koji su to plasirali na tržište. Ali posebna stvar je kad praviš nešto od nule, kad je praviš prvi put. Naravno. Ima neka takva priča. To iz tog perioda, sad ih ima mnogo, okay, da. Ali iz tog perioda kad prvi put to radiš, prvi, drugi, treći. Pa ja, da, ja bih možda mogao kažem da je to priča mog života, maltene, jer ja mislim da sam 90%, ali možda sad preterujem, ali tu negde, su projekti koji su rađeni od nula. Znači, dođe čovjek koji je ono, kao tabula raza, kaže, ja imam taj problem, treba to da uradim, ne znam, treba napravim rakiju, vino, pakovanje za ovo, pakovanje za ono, uglavnom su pakovanja bila tu, da ne pišem, katalozi i vizualni identiteti, kao, ok, koji su vam obiljene boje, ajmo da nađemo neke benchmarkove, da vidimo gde se vi to dobro nalazite, u kojim okvirima se vi snalazite, jer ono što uvek govorim klijentu, ja sam tu do momenta dok vi ne preuzmete to. U momentu kada vi to preuzmete, to je vaš. I vi morate da vam bude taman. Tako je, mora, taj sako mora da vam stoji dobro, da kažete, pogledaj brate što je dobar sako, vidi kako mi stoji, vidi što mi je dobra etiketa. Da se dobro osjećate sa tim i s tim u vezi trudim se da nekako radim sa klijentom postepeno, da kroz strategiju i kroz neke mood boardove i kroz neke prve skice da polako dolazimo zajednički do onog finalnog rešenja koje će onda odnese kući da kaže, brate, pogledaj što imam bre rakiju, moja. Znaš, moja je. To je moj najveći uspeh. U stvari, kad dođu ljudi i kažu, evo je moje. Mnogo sam srećen što imam to. Sad sam imao skoro baš, zvali su me telefonom i zvala, kaže, jo, pa ovo je prelepo, jo, ovo je prelepo, pa svi mi maze mi flašu, svi koji vide. Ja mislim, zavisi kakav je to ono kompliment. Vidi, došli smo do toga da ti sada lokalnih brendova koji su dobro spakovani, ima ih. Imaš konač, barem u toj, da kažem, ima, sferi ozbiljnih pića, ima i da je to mnogo lepo. Zajednički prijatelj Branko je napravio tu celu priču sa Rakija barom i svim ostalim. Yes. To kako sad izgleda, destilerija i sve što uz to ide, znači pa samo da. Kapa dole. Pa da, ja sam s Brankom počeo 2007. ili 2008. gde je on došao na ideju da okupi male podrume, pošto on tada imao Rakija bar, da okupi nekoliko malih podruma i da ih stavi pod kapu brenda koji se zvao Selekcija. I onda je bila ideja da napravimo to da bude ćirilica, da to bude dominantno. Ja mislim to bio jedan od retkih, da kažem tada, ako ne prvi, ćirilična rakija. Dobro, bila je šljivovica ova sa ovim majstorom. Ali jedan, da kažem, savremenije postavljenih brendova je bio taj. I onda je to stvarno doživelo ozbiljan uspeh u smislu da su ljudi to primetili, da su počeli da reaguju na to, da su počeli da prave neku interakciju sa time, da se oduševljavaju što je ćirilica u pitanju. I znam da mi je dolazilo dosta ljudi da nekako
probamo da radimo neke projekte vezane za ćirilicu, međutim ja sam toliko bio pretrpan u ovaj poslom da je to uvijek bilo problem da neke da radite neke off stvari u to vreme, a onda smo polako sa Brankom kako se razvio njegov brend, kako se menjale ideje, mislim, obojica smo učili o tom biznisu rakijskom jako mnogo, prvenstveno on, pošto je imao iskustva o prodaji tu i te neke njegove ideje koje su dolazile iz prodaje, smo pokušavali da implementiramo i da postavimo na način na koji će to da bude prihvatljiv, ono što većim broj ljudi, da? Pod jedan, a i onda je došao, i onda je došao Branko, kaže on, kaže, te... kaže, imam i ovo i rakiju i ovamo i rakija bar i ovo. Znaš šta sam mislio, kaže, da na svoju rakiju Branko. Psi. Rekao, super ime. Prvo, Branko, tvoje ime. A zvonko, onako lepo. Ti si jeste. Drugo, ima internacionalni karakter. Jer nema puno lomljenja jezika. Nije Nebojš. Da, primjer. Nego da, ima taj malo španski Branko. I Branko je stvarno ono fantastičan uspeh napravio kao etiketa i kao rakija i kao, mislim, ukus te rakije je stvarno vredak. Ma, mislim, vidi. To je, što prestali smo da kupujemo viski, prijatelji. Pa, kad hoćemo nekom da se prilično zahvalimo pogotovo za nešto ima sad, važno. Pogotovo ima da, dosta interesant. Nego, što ću kažem, to je bilo potom drugi jedan ukus. Baš kad sam kad prvo sam dobio tu flašu neku, ja otišao ovdje na počasnim društvo i sad on je rekao, mora led u rakiju. Kakav je te led u rakiju? Mora je ovaj 50 gradi rakije, mora da se spusti na 42 led u rakiju. I oni čak stavili, pustili da se ohladi malo. Kaže, rakija, ali je ovo nešto potpuno drugo. Znaš, tako je divno što dođeš do takvih nekih ono projekata koji su potpuno jedinstveni. Potpuno jedinstveni. Najprepoznatljivije stvari, posebno u onom nekom prethodnom periodu, mm-hmm, poslednjih 10 godina, su zapravo uglavnom vezane za gastronomsko iskustvo. Bilo da su u pitanju restorani ili neki brendovi i ambalaže, ali nije to jedino, naravno, što si radio. Koji su neki tebi značajni veliki projekti koji su ti bili neka vrsta lične i profesionalne prekretnice u karijeri? Pa ćemo doći i do ovih koje sad najviše volim, jer mogu da se probaju kašikom i viljuškom. Da, volim da kažem da radim start-upe. Znaš, u koštištici. To jeste, ali reko ne tehnološke start-upe, nego food start-upe. Pa, jedan od verovatno najvećih projekata i najznačajnijih je logotip turističke organizacije Srbije. To je stvarno onako, nema tu mnogo ljudi koji može da priđe takvom projektu, pod jedan, mislim, možda imaš puno sreće, da se razumemo, ali i da si pokazao nešto pre toga. Tako da mi je to bio jedan od onako omiljenih projekata, pogotovo zato što sad su ga zamenili, ali u onom trenutku kada smo ga prezentovali, to je bilo pre nekih 50-ak ljudi i kad smo završili prezentaciju, njih 30 je skočilo ako, to je Srbija! Kao na utakmici da sam bio. Znaš, nevjerovatan je jedan ono od... Neverovatan respons, neverovatan odgovor ljudi na prezentaciju logotipa. Da. Ja stvarno, znaš kada ti se naježi na bradu pa kažeš, uf, to je dobro, ovo je osjećaj. To je to bilo. Taj projekat mi je stvarno bio onako divan i tu smo radili puno sajamskih štandova za to i nastupa na raznim sajmovima po Evropi. Sad, kad bi se setio što nekog.
Šta sam se još radio? Da, znači, jedan projekat koji ja pamtim, ajde, nije bio nešto preterano uspešan komercijalno iz raznih razloga, uglavnom nevezanih za sam projekat, a najmanje vezanih za dizajn, je Little Blue Pot. A, Little Blue Pot, da. Da, to je čak, to je čak se pojavio, pojavilo se u wallpaperu, se pojavio taj džemić kao nešto, ono kao iz Srbije, kao wow, vidi kako je fancy. Da, to je najzaslužnija za njegov izlu Tamara Pešić, dizajnerka i ilustratorka. To je stvarno, da, jedan divan projekat, ono, sećam se, bili smo na nekoj, mali, ali... da, pici, kompletno. Sećam se, bili smo na nekoj konferenciji i prezentovali smo baš taj projekat i dolazi mi čovjek, jedan kolega iz Hrvatske i kaže, vidi, ja, meni je sve jasno na ovom pakovanju, kaže, nema ništa što bi mi iznenadilo onako kad razložim sve, ali zajedno kad se stavi, kaže, brate, sve je na mestu. Svaki detalj je na svom mestu i kao celina rastura. I rekao, hvala ti. Delim tvoje mišljenje, šta drugo da vam kažem. Ajmo još malo tih projekata koje ja pamtim, koji su meni bili wow. Molim te, Kozari. Kozari. Da, Kozari su divan projekat. To je sa Janom Moršalić rađeno. To i čokoladice za Dore. Recimo za Dore je bio interesantna priča. Aca nam je došao i kao, joj, znate šta bi volao da imamo tu, pravimo te table čokoladne, pričat ćemo posle jednom drugom. I onda smo mi krenuli da pravimo kao sad, ne znam, jedan dizajn, pa koji se na sve ponavlja, Međutim, je bio fazon, pa ne znam to kako. I onda Jana uradila neku ambalažu, jer rekao, Jano, ajde daj svakom posebnom ukusu, daj mu potpuno različit karakter i potpuno različitu ilustraciju i dizajn. I sad ti kad daš nekome ko je tako talentovan, jedan takav izazov, to onda bude ludilo. I slobodu, naravno. Mislim, to je sloboda izražaja koja može da se brani. Znaš, ja mogu da odbranim takav proizvod i takav projekat. Vrlo lako. Zato što znači, imamo taj sistemski pristup stvarima i on funkcioniše, tu ne može da se, ne može mnogo se promaši. Na, sa svim jestivim stvarima ne greš. Jao, jeste. Da, a Kozari su isto interesantni, to je ono bio, znaš, projekat gde smo mi, došli su nam vlasnici i tehnolog, i onda su počeli da nam pričaju o sirevima, pa su napravili ove kupe i šta ti ja znam, to je bilo baš zanimljivo. Pa list uvijenu u kestenov, to jest sir uvijenu kestenov list, pa potopljenu vinu, pa znaš, to su baš onako ozbiljne džakonije. Malo jačeg mirisa, ali prosto neprevaziđenog ukusa. I sećam se da smo onda istraživali u jednom trenutku, se naletalo na kutiju od panetone italijanskog, koja je baš bila kupastog oblika sa jednom vrpcom gore. I kao... Svaki piramid. Pa da, piramida u stvari, da. Što sam rekao, kup. Da, izvinjam, piramida. Sa odsečanim vrhom, da. I onda je to, i onda je odatle krenula cela ta priča. Bogdan Maksimović nacrta onog slatko jagnje. Jare. Jana ga je ucickala lepo i... Mislim da ono, povremeno se pojave tako neki proizvodi koji kad vidiš na policiji da ti se ne sviđa, vidiš da ih uzmeš. To je isto, to se razmišlja sam dosta o tome. Znaš, dešava se to vrlo često. Naravno što kod nas, što smo malo oštećeni. Pa nego uplašiš se prosto, znaš. Kažeš, čovječe, vidi, ovo je bre mnogo izdizajnirano. Sad je pitanje, znaš, lepo je, ali kao, znaš, imaš tu neku, neću kažem sumnju, mislim, to s vremena, s godinama, sad kako sam iskusniji, pa nekako uvek
promatram tržište malo šire, pošto imam prosto dovoljno godine da mogu da znam i šta je bilo pre 20 i 30 i kako se razmišljalo tada, što nije mnogo različito od onoga što se radi danas, ali prosto godišta drugačije doživljavaju različite stvari. I onda stvarno sad kako idu godine, nekako gledam da to bude, neću kažem što tradicionalnije, ali da ima neku, da nije preterano eksperimentalno. Ne, jer mi jesmo da tako tržište, i naše tržište je, molim? Ne sme da bude pretenciozno. Naravno, to je. Ali, kako da ti kažem, Kozari ne mogu da budu spakovani u nešto što je konvencionalno. Zato što nisu konvencionalno. To sigurno, da. Mislim, i ta ambalaža je koštala i to stvarno su ljudi su bili ono spektakl. Ja stalno govorim da su klijenti ono blago jedno veliko sa kojima prosto moraš da nađeš zajednički jezik. Ovi su bili ljudi stvarno otvoreni za naše vratolomije vezane za pakovanja i za materijale koje smo im predložili i ponudili. Stvarno ih je dosta koštalo to pakovanje, pogotovo taj prvi serijal, pa smo onda... I alati za sve. Pa da, onda smo počeli polako da kažem, da redizajniramo ono što smo dizajnirali, u smislu da napravimo jednostavnije rasklope, da to bude iz jednog dela, da to bude manje skupo, da vodimo račun o tome kako se otvara, zatvara, da to može da se ono ponovo koristi i tako dalje. Na jednom projektu pre, pa ima jedno 10 godina, smo trebali da radimo neki print nekog kataloga, ali to je trebalo da izgleda dobro, ali ne sme da bude preterano skupo, ne u smislu koliko će da košta, neka košta koliko god, mali je tiraž, nije bitno, nego osoba sa druge strane mora da osjeti da je to pristupačno i to sve, i sad kolege koje su radile na tome, ja sam na neki način samo posredovao, ali sam ja bio taj koji je u komunikaciji. I ljudi s druge strane su me već znali. I kao, dogovorili smo se oko formata, trebalo da bude kvadratni, što je meni bilo super zanimljivo. I samo, ono, ja krećem da izlazim, on kaže onako iz kancelarije, dok sam ja na vratima. I nema Uve Laki, nema Zlatotisak. Kao, dobro, vrate, nema, okej. Okay. Da, da, da. A to, ljudi, u suštini, to nije neka cifra, ono, koja ugrožava broj. Ali može da, može nekome da izgleda nepristupno. Da, da. Ali u principu, na samom proizvodu, pogotovo ako to ide u neke velike tiraže, to je besmisleno mala cifra. I treba je uvek koristiti jer ima dovoljno ljudi koji to vole i koji žele da prihvati. Na nekim mestima to mora. A i mora, naravno. Znači, da bi to stvarno dalo to što treba da da. Slažim se. E sad, ako se setiš još nekog projekta koji ti je tako sladak i drag posebno, slobodno reci, ali ono što sad hoću da te pitam je vezano za veliki sistem. Da ti imaš sad zadatak, ok, nisi prvi koji je došao, ali si neko ko treba da napravi iskorak, imaš ogroman sistem. Ne menja se jedna stvar, menja se 30 stvari koje su primenjene na 500 mesta. I, mislim, bio je sad ovaj skandal sa redizajnom. Pošte? Pošte. I sad ja kažem, ok, mislim, nisam čitao i ne želim, zaista ne želim, da znam, ali ima tu jedan moment koji kad je rađen jedan drugi redizajn i primena toga na radnjama, to je isto koštalo jako mnogo novca, ne redizajn, nego činjenica da to treba na 100 radnji da se zameni, svetlećih reklama, folija, svega, i ti to kad sabereš, to bude jako mnogo. Sećam se projekta jednog koji mi je kolega pričao, koji je rađen u Italiji, da je on učestvovao, pošto je direktor marketinga za taj brand i za, između ostalog, tu regiju, gde su napravili slovnu grešku, i to je 8 miliona eura printa bačenog. Ja, mislim, dešavalo se nama isto. Duše, ne toliko, ne, nikad milioni, ali da. Ja vidim slovnu grešku kad oštampam. Znači, na ekranu ne vidim nikad. Koliko god učio, čitaj nazad, čitaj, ne, kad oštampam, ja vidim slovnu grešku. Da, imam baš dosta tih, ja. Anegdota više. Ali to, kao rad na nečemu što je veliko, ozbiljno, odgovorno, gde nema previše mesta za eksperiment, a ipak mora malo da ga bude da bi se napravio taj iskor. Pa da, mislim, uvek te nekako, da kažem, lože ti veliki projekti,
Da, zato što zaista nose jednu dozu odgovornosti koja prevazilazi svakodne. Pa da, zato što je to ipak dolazi na milion mesta nekih i to stvarno... Vidjet ćeš svaki dan. Može da se vidi svaki dan, da. Jedan od tih prvih projekata velikih mi je bio rebranding Victoria Grupe, gde su oni imali nekih 10 firmi koje su trebala da imaju zajednički jedan imenitelj između sebe, osim tipografije. I onda smo to onako dosta dugo radili, sigurno nekih, to smo radili 10 knjiga standarda, to je stvarno bilo pogibije ozbiljna. I tu je bilo, to je stvarno onako, tu koliko je detalja bilo. Znači, za to ti treba koncentracije ono, na pretek. Ja znam da sam, bukvalno sam od septembra do negde do kraja decembra, svaki dan sam skoro radio pomalo na tome. I sveći se kad je došao, kad sam predao to krajem decembra, da sam se razboleo, pošto sam se toliko umorio i toliko sam se iscrpeo od nekog, od koncentracije, od naš nekog ono fokusa koji sam imao, da to, da od velikih sistema, naravno, Delta Holding. Ja, to je taj moment kad prvi veliki uradiš, ti si ušao sad u drugu ligu, pa, to da. Je sad već... Da, da, to se da. Sad, dečko, igraš ligu šampiona, to je bio pozivni konkurs i bila nas trojica i samo su postavili tri logotipa ovako i došao šef i pogleda je ako... Krenu se jatiš. Nekada tako funkcioniš u stvari. Šta sam još interesantno ti... Medigroup, pre ovog, sad su uradili dosta pametan redesign, rebranding, tačno znam gde su imali problem, pošto sam ga imao i ja, ali nisam da grešim u tom trenutku. I stvarno su ga dobro rešili. Šta je još bilo? Stvarno ne mogu da se setim. Stvarno, ja mislim da sam uradio preko 400 ambalaža i preko 300 nekih vizualnih identiteta i za svaki od tih vizualnih identiteta išlo i brošure i vizit karte i websajtovi. Tako da, to je stvarno jedna onako ono, impozantna masa interesantnih stvari. Dobro, da te onda ja prebacim na ovaj aktuelni deo koji je vrlo ovako životan i znači svima nama. Otkud toliko u hrani, restoranima i svemu tome, jer kako, sve druge stvari i ovamo i onama, to je našim ljudima stvarno važno. Da. To je postalo, znaš. Pa da, krenuli smo od klubova, pa smo onda prešli na restorane i sad smo dosta u hotelima. Tako da, krenulo je od kluba Soul Food Cafe, koji je bio u Francuskoj ulici 6, koji je ono, prosto legenda beogradskog klabinga. Ja sam čak imao i sreću i zadovoljstvo da puštam tamo muziku pune 3,5 godine, skoro svake subote. Posle toga, tamo sam se upoznao sa DJ Pepeom, koji je počeo posle da otvara svoje klubove, pa sam onda ja dobio da tu čast da radim dizajn za to. Tad sam još uvijek bio prilično mlad dizajner. Do svih ovih njegovih sad mesta koje je radio, prosto znam da mi je jednom trenutku rekao, vidi, ja kažem, pa dobro, što sad... radio ti ovaj, ne znam, neki drugi dizajner. Kaže, vidi, svi klubovi koji si mi ti radio su mi dobro prolazili. Ono što mi ti nisi radio relativno je kratko trajalo. Tako da nećemo više da pričamo o tom. Tako da, to je onda to bilo, znači, svi mogući, ne znam, preko malog pijaca, mladosti, ludosti, gadosti, radosti, da, do ovih kućica. Kažeš nam oko tog celog i te vaše
saradnja koja je vrlo ovako ikonična. Koliko, mislim, kako zapravo funkcioniše, odnosno koliko često on dođe sa idejom i imenom, a koliko često je to neki zajednički proces, pošto meni je naming užasno interesantan generalno. Da, on uglavnom dolazi sa imenom, pošto oni imaju svoj think tank koji generalno se bavi tim unapred. I onda samo kaže, it's ok, imam to novi klub, neki treba mi logotip. Kako se zove? Zove se tako i tako. Rekao, šta je fora? Znači, sad već znamo dovoljno, pa to se završi za taj briefing. Se završi za par minuta, nekad čak i preko Viber poruka. I ja onda uradim par nekih rešenja. Gde on kao, e ne, ovo mi nije to, pa dobro šta si mislio, pa ne znam, mislio sam možda da to nešto bude na ovako, na, aha, dobro, ali zašto, pa da, nekad uspe iz prve kao mladost, na primjer, a nekad se malo duže radi, kao što ne znam šta smo radili malo duže, da recimo očistilište sad možda i tako. Tako da, sve to neka interakcija, sve to, mislim, to je sve prirodno, nit mora ti se odmah sve svidi, nit možeš ti kao neki autor ili dizajner da imaš sve odgovore na ovom svetu odmah, nego to je tako proces jedan koji, gde se krčkaju stvari polako. Ali uzeo bih mali pijac kao ogledni primer. Iz više razloga, jedan je što volim da dođem. Da bi to imalo smisla, to mora da ima smisla kroz sve, kroz način na koji izgleda objekat arhitektonski, kroz nameštaj, kroz naziv, kako je urađen branding, kroz meni i kako je urađen meni, kroz muziku koja je tu sastavni deo svega toga. Koji deo toga radiš ti, a kako se usklađujete oko ostalih stvari da bi tu postojao taj sklad? Pa, znaš šta, obično kreće odatle da ja dođem već na neko gradilište koje oni, jel da, imaju. Da ima neke stvari koje su gotove, neke stvari koje sam vidio na renderima. Pa sad, oni uglavnom rade sa istim studijom arhitekturu, tako da se onda čujem iz arhitektu, malo mi kažu kako, koja je fora. Pa onda, ako se nešto zove mali pijac, znači da ima taj neki retro šmek, jel da? A opet treba da ima, da zakači savremeno nešto. I onda, prosto, znaš kao, kreće onda mučenje, onda, šta bi sad ono to trebalo da se uradi, aha. Treba nešto što je u stvari toponim, da mu daš neko ime, da ga prevedeš u neki brand koji je neki restoran, a da to opet ne bude potpuno banalno. I i onda sam vidio onaj luster koji imaju na zidu. Rekao, ovo je potpuno specifično u ovom lokalu, rekao, ajmo da ga samo okrenemo, da ga slikamo i da nam to bude, iako je to prosto jedna zvezdica koja nekome tako i izgleda, ali je to u suštini odatle potekla ideja njihovog lustera i ona se u suštini jako dobro pogodila sa onim što je, da kažem, jedan od najvidljivijih delova tog i najprepoznatljivijih delova tog lokala. I taj jedan mali detaljčić u stvari je napravio tu konekciju do meni. Ne znam da objasnim, ali mogu da živo. Da, ne znam ni ja uvek da objasnim. Za kraj ovog dela o dizajnu bih voleo još jedne teme da se dotaknem, a o njoj smo pričali prvi put kad smo se videli malo pre i prosto znam negde koliko je ta tema važna svakome ko je izgradio neku ozbiljnu karijeru, ima iza sebe ozbiljne radove i rezultate, a to je taj moment da, jeli, ti si Coba, agencija Coba & Associates, što automatski znači da svi žele Cobu, jer ovo su minioni koji pomažu Cobi, ali oni nisu deo nekakvog imenovanog tima tu koji stoji, iako znamo fantastične ljude koji su tu radili, da, ti stvarno imaš super ekipu uvek. To je dobro za početak,
posebno ako na početku je Coba ime koje ljudi ipak znaju, ali za ovu fazu karijere mislim da, što smo i pričali... Pa da, to se krčka već neko vreme, gotovo 2 godine, možda malo manje, da ideja o promeni imena agencije, jer stvarno imam privilegiju da radim sa jako, jako ono, pametnim dizajnerima i onda bih onda sam nekako stekao utisak da su nepravedno zapostavljeni kroz ime studija, tako da smo razmišljali šta posle Cobe da bude i onda je došlo posle Cobe je došlo After Studio. To je novo ime studija, sad smo u pripremi web sajta. Do trenutka kad izađe epizoda, sajt će, nadamo se. Tako je, probaćemo do kraja godine da ga izbacimo. Tako da After Studio je nešto što je jedna nova, da kažem, stepenica u tom poslu koji se zove dizajn i branding i strategija. A sve ostaje isto, samo što se presvukli? Pa, ubacili smo neke nove stvari, malo smo, naravno morali smo da se bavimo i digitalom, prosto kao nečem što je priroda nastavak onoga što mi radimo, jer svi ljudi koji dođu kod nas pitao, ali možete vi ovo da nam uradite, pa smo jedno vreme odbijali, pa smo onda shvatili da možemo i to da uradimo, naravno, i onda smo oformili još jedan tim, plus smo oformili jedan tim koji se bavi dubinski, da kažem, marketingom za hotelijerstvo, pošto smo radom na hotelu Grand, pa pre toga hotelu Viceroy na Kopaoniku, pa smo sad radili hotel Paviljon malo u Beogradu, sa Square Nine-om smo radili, tako da smo imamo jednu dosta kvalitetnu, da kažem, klijentsku bazu i puno smo naučili iz toga i doveli smo neke ljude koji zaista poznaju i prepoznaju taj biznis jako dobro i to nam je neka sledeća, da kažem, ponuda After Studio, jer i to je negde išlo u taj After Coba vibe, da se širem jednom dijapazonu ljudi da neka vrsta identiteta iza kojeg neće biti neki Coba, mislim. Neka ličnost. Neka ličnost, da, jer počeli mene da opterećuje, naravno, to je još jedna od stvari, jer svi hoće sede sa mnom, a ja prosto fizički ne mogu da postignem to, i to onda nije u redu. I šta sam još teo tu, da, i to što sam, to sam ti pomenuo jednom prilikom, bio da dosta ljudi je počelo da doživljava agenciju kao one man show, što je tehnički nepravedno, pošto nas je 15 u agenciji, mislim, koja se bavi dizajnom u Srbiji, što je veliki uspeh. I onda mislim da, u stvari, taj tim, ja sam uvijek želao da taj tim nekako funkcioniše, sad mislim da sam, u stvari, promenom imena tek dobio tu formu koja je zadovoljavajuća. Sad ćemo da vidimo to da kad budemo pustili kako će to sve da profunkcioniš. Kad sajt bude gotov. Još samo jedno pitanje vezano za dizajn, zato što mislim da je negde važno, a predstavlja tu promenu koja je, ajde da kažemo, donela neki eksponencijalni rast obima isporučenog posla, a to je činjenica da danas zbog digitala i kanala koji su u digitalu jednostavno svega mora da se proizvede mnogo više, što znači da mnogo više i mnogo češće moraš da budeš kreativan u ograničenom smislu, kreativan na zahtev, što je pakao. I zadatak kom dovijamo se svi kako da njemu odgovorimo, jedan od načina jeste i prosto to praviti
nekakav sistem koji je dovoljno fleksibilan da se relativno lako adaptira na svaku stvar, ali činjenica je da ti si nekad imao klijente sa kojima redovno radiš, ali redovno znači da jednom u par meseci uradite nešto veće, a da povremeno uradite nešto, ti sada imaš klijente s kojima svaki dan nešto tako treba. Je. Odnosno, ajde možda ne svaki dan, ali više puta nedeljno. Tako je, tako je. To je iscrpljujuće. Pa dobro, mislim, zato i postoji tim koji je, gde svako ima svoj deo posla kojima se bavi. Znači imamo kad dođe klijent, prvo napravimo neku strategiju, znamo tačno kojim putem treba da idemo, onda se iz te strategije izrodi neki kontent koji je vizualnog karaktera na početku, copywriting, i onda se content menadžeri već kažem osmisle, ali prosto daju neki okvir za ono u kom pravcu treba da ide brand, zato što su prosto u materiji, i onda kod dizajnera ide to na, da li na neku animaciju, neki ako pravljenje vizuala i tako dalje. Znači, da, jeste, dosta se iskompleksirao ceo posao. Da, vrlo je postao. I uvećao, mislim, da, ništa drugo, uvećao se. Količina outputa je... Da, mislim, meni se desi da recimo da sednemo pa napravimo za 2-3 meseca unapred neke vizuale. Menjamo ih posle tokom vremena, ali da imamo neku vizualnu sliku u glavi kako to može da se sve gradi. Jeste, to je stvarno postalo, a to ljudi slabo razumiju. Misliš, šta sad sedneš tu i napraviš? Šta do Instagram? Na Instagram napraviš mi sličicu kao, a onda danas na sastanku jedno kaže, pa znate, trebalo bi malo više da se snima telefonom, da se tu nešto kao... Rekao, znam, ali ja nemam budžet za to. Ne, ja prosto nemam budžet za to, ne mogu sad da odvojim čoveka koji će sad da ide negde pa će da radi intervjue sa nekim ljudima koji bi bili zanimljivi svakako, i dobra ideja, na mrežama kao neki ambasador ili neki zadovoljni korisnici ili već šta. Ne, mislim, intenzivno je zahtjeva bavljenje, što je uvek problem. Da. Mi gledamo da nemamo puno klijenata tu prosto, da bi mogli da svakome pružimo maksimalan servis. Ono, svakome ima možda po 2-3 klijenta od ali stvarno tu ima non stop nekih skakalica, nekih izmenica, nekih istorija, nešto se tu mrda, vrda. E sad, pošto smo delimično ispričali ovu priču o dizajnu, i trebalo bi nam 5 podcasta da ispričamo kako treba, ali ajde da kažemo da smo je zaokružili. Moram te vratim na ono drugo, na hobi. Da. Kako je muzika našla svoj put u tvoj život i kad si shvatio da je toliko važno? Kad sam bio klinac, prosto. Ja mislim da sam, imao sam 13 ili 14 godina, sorry, 12 godina kada sam dobio svoj prvi kasetofon. I onda je bio hit nedelje 22 i to se slušalo, i onda sam sledeće se to, i bio je diskomer. To su bile dve emisije koje su bile raznorodne prilično, ali su mi ovim bila zanimljiva da su ljudi glasali i drali se tamo i vikali, i bile nekih onako rockerskih stvari koje su mi se dopadale. S druge strane, imali smo diskomer koji je bio potpuno, ono, da kažemo, za to vreme avangardan s muzikom, znaš, ono, Clash čuješ ili tako neke bendove koji su bili potpuno uzbudljivi. I onda sećam se da sam ono sedeo ovako i čekam da krene pesma i... snimam. U pravom trenutku. U pravom trenutku snimam, i onda čekam da se završi pesma i klik. I pravio sam sebi te kasete tako. I onda sam sa 14 godina dobio prvi stub. Tad sam počeo da sam neki hard rock slušao, neki heavy metal, no, Motorhead i šta ti ja znam. Dok nisam 83. godine dobio kasetu novog benda iz Londona, novog benda koji se zvao Style Council, i koji je bio dete
do tadašnjeg gitariste grupe Jam, Paula Wellera. Ja tu prosto od tada, meni je Paul Weller number one. I naravno kreće to skupljanje ploča, ali mi je bilo zanimljivo to kad sam stala kao osobom, pošto sam tu nekako i prvi put i ušao u crnu muziku, jer je on imao dosta tih ekskurzija u crni zvuk. I odatle polako su se nekako, po 80-ih naravno, počeo sam da skupljam ploče, da kupujem. I onda, ne znam, 88. godine, bila je neka žurka u Lotus baru, Acid House žurka, jedna od prvih u gradu. I ja pa to doživim, mesto je. Da, savršeno mesto za takvu, da. I ja tu stvarno doživim ono epifani. Kao, wow, haleluja, kao šta se desilo. Znači, samo još acid muzika, mislim, prosto Rita Mašine, to je toliko novo bilo tada da, mislim, niko nije znao šta sluša prosto, ali stvarno bilo jako uzbudljivo. Ja tu rešim da postanem DJ i onda sam radio nekom kafiću, kupio neka dva plastična gramofona i neku miksetu jeftinu i onda sam tu nešto drljao i onda sam ubio pragove, ajde, boj, pustite me da puštam ploče, imam ploče. Imao sam možda, ne znam, ono, tih DJ-skih ploče sam imao možda 30 ili 50, ono, znaš, i ja i onda su me pustili polako, prvo na jedno mesto, da pre glavnog DJ-a da pustim par stvari, pa onda na drugom, i onda sam počeo stvarno onako da ozbiljnije to doživljavam, i onda sam počeo da otkrivam prosto sve nijanse te muzike koja je bila, koja je prosto acid jazz kada se pojavio uz acid house, to nekako bile su te ono suprotne stvari, ali su obe bile izuzetno interesantne. Ja sam kupao jedno i drugo i evo sad sam došao do skoro 5000 ploča, mislim. Manijakalna jedna suma ploča, stvarno, ono, ne više da ih držim u stanu. Moja supruga kao, pa dobro, kad misliš da izbaciš ove ploče? To je jedno vreme govorila, sad, kada ćemo da napravimo novi plakar za ploče? Pomirila se žena sa tim. Da. Mislim da je za sve vas koji imate tu vrstu intimnog odnosa sa muzikom, mi ostali samo slušamo, a vi na neki način proživljavate to, da pomenuo si neke prekretnice, ali siguran sam da ih je bilo još i siguran sam da je bilo nekih albuma, ploča i nekih svirki koje ćeš pamtiti i kada te više ne bude bilo. Kad ja, što sam ja radio? Ali što sam slušao? Bio. Aha, pa znaš šta, evo, pomenuli smo danas ovu svirku od subote Cory Henry, koja je bila spektakularna, ali bukvalno spektakularna. Isto je Miša organizovao koncert Don Blackmana, to je jedan crni soul pevač i klavijaturista koji je umro pre par godina, ali koji je izdao samo jedan album, 1980. koji je bio ono, u jednom momentu je vredno da koštao recimo original 400-500 funti tamo negde krajem 80-ih. I to je bila ta ploča neka koja je onako bila stvarno divna muzika, ja volim crnu muziku, pa onda meni to onako baš prijelo. I Miša ga dovede u Beograd i bude 100 ljudi na koncertu, samo kaže Miša, ja sam kaže pukao pare na ovome, onako tužno, rekao Miša, ovo je najbolji koncert koji sam u životu gledao. To, onda sam, šta je bilo, još bilo mi zanimljivo, Peppers u Londonu 88. Peppers u Londonu 88. su bili punk band i bilo je to onako baš punkerska jedna ozbiljna tuča na podijumu. Svi su se šutirali. To je bila strava. Šta sam još onda, da, Galijana sam gledao isto. Sa Giles Petersonove etikete Talk It Loud. To je isto odličan koncert. Naravno, Style Council sam gledao nekoliko puta. Cure je imao fenomenalan koncert, su to tamo. Ja sad govorim, pričam o 80-ima, dok sam živo u Italiji, pa sam imao prilike da oni su svi dolazili tada. Cure je stvarno ono Kiss Me, Kiss Me, Kiss Me turneja, i Brian Ferry,
I šta ti, Joe Jacksona sam gledao, da isto Joe Jackson je bio fenomenal, onako, u jednoj sportskoj se hali, kao da je tu pored tebe taj zimo utisak sve vreme. Što je tako namestio atmosferu i to je stvarno bilo onako dobar, dobar osjećaj. Carmel u klubu jednom, u Firenci negde, ovde u Beogradu, Stones i ovi su mi bili strava kad su bili tu. E sad, opet, toga ima dosta. Tako da ne mogu sad, od tih gigova nekih DJ-skih, Loren Garnier na Starom sajmištu, to je bilo ono spektakularno. Par nekih gigova u industriji, isto Loren Garnier u industriji, on je sve dobar DJ. I naravno Soul Foodu, mislim, 3,5 godine svake subote, lom. Znaš, baš ono, I had the time of my life. U najgore moguće vreme. Ali to je jedino vreme koje smo imali. I u najgore moguće vreme ti treba nešto da te pomogne da preguraš. Apsolutno. Taj dan i tu nedelju i sve ostalo. I bukvalno znam ljude kojima su to bili ciklusi, još samo 3 dana treba da izguram i... Da. Onda će ponovo da bude na par sati sve okej. Tako je, tako je, bukvalno. Mislim da, nažalost, svi mnogo, mnogo više živimo takve cikluse nego što bi trebalo, ali dobro. Tako nam je kako. Nismo loši. Kada pričamo o tom nekom odnosu prema muzici koji je istraživački i sve ostalo. Recimo sa Nebojšom kad sam pričao, on je isto starovremenski čovek, pa je on to i pre interneta, što se kaže. Da. I tad si bio prilično limitiran. To je onda podrazumevalo da čitaš neke časopise, slušaš neki radio, pa odatle pokušavaš da iskopaš, pa čuješ nešto i ako nije najavljeno šta je, nikad nećeš saznati koja je bila pesma. Prilike. Sad možeš da šazamuješ sve, mislim već 10 godina možeš da šazamuješ sve, što onako dosta, dosta korisno stvarno. Jeste, vrlo je, vrlo komplikovano. Taj moment, to mi je nekako važno da oslikamo ljudima kako je to bilo pre nego što je sve postalo dostupno i sve postalo banalno, jeftino i sve ostalo. Taj moment traženja i nalaženja nečega. Da. Pa dok sam živeo u Italiji, imao sam jednu prodavnicu ploča u koju sam redovno odlazio, jer tu su uglavnom imali neku novu muziku koju nigde nisam imao prilike da čujem. I onda bio te prodavac ploča, jedan Fišt, koji je kao, imam za tebe odličnu stvar, i onda mi izvuče jedno 10 ploča i kao, evo da preslušam i kao, pošto je ovo, pa kao šta, samo 12 evra, ne, taj je bilo 12.000 lira. Ja kažem, ubredno, mnogo mi je ovo. Pa onda sledeću, pa preslušam, pa se vratim, pa onda gledam, pa znaš, ono kao, šta, da li da kupim, da li će to da se dopadne nekom, znaš, možda nekako, i onda kao, dobro, evo, uzet ću ovo i ovo i ovo. I onda dođem, posle 7 dana, ili da, opet kao, e, vidi, radio sam, tu su mi prošle u ploče, daj da potrošim ove pare što sam zaradio na nove. I, a posle 90-ih je bilo prilično zeznuto, jer informacija je bilo ono, skoro nigde, ali je bilo dobro zato što dobijemo iz Beča, dobijemo preko fax mašine dobijemo spisak ploča, slova koja su bila ono 4 punkta i razmrljena od faksa i sad mi onako gledamo kao koji je ovo disko kuća, koji je ovo label, ovog znam, ovo sam video negde, gde smo videli, pa onda kao dobije neko donese DJ magazin ili Mix Mag, kao je video sam u Mix Magu, su ga hvalili, kao ajde ovo ćemo da naručimo. Bukvalno ne znaš, nemaš pojma šta naručuješ, ali smo imali sreću. Nekako imali smo nos i super smo muziku birali i stvarno smo onako uspeli da pravimo dobre žurke. A znaš šta, mislim da je tu i ona stvar što naravno morao si da se potrudiš,
što sada apsolutno, više ne moraš. Apsolutno. Ali toga nije bilo toliko, pa si zapravo mogu da ga preslušaš. Da, da. Mislim, kad dođu ploče, kad dođu ploče, ti onda staviš onako kao, jeba, šta sam uzeo, daj da vidim. Nešto ono oduševljenje, prvi put čuješ pesmu, nemaš pojma šta ti je stiglo. Znaš, tako oni, ne znam, si gleda film Northern Soul, kad naručuju ploče iz Amerike u onu severnu Englesku, pa im stigne paket ploče, nemaju pojma šta su dobili, pa onda kao preslušavaju, e, tako isto bilo, dobiješ paket ploča koji nemaš pojma koji su, i samo znaš otprilike, ali onda smo počeli polako već da prepoznajemo i diskografske kuće, i izvođače, i remiksere, pa otprilike ima ideje od šta kupuješ i koliko to može dobro da funkcioniš, ima da se ponekad izvezneš, ili da, šta da radiš. Mislim, ono, meni je verovatno, mislim, ja Hornbija generalno obožavam, ali High Fidelity je moj omiljeni film. Ima mnogo filmova koje volim, sve, ali High Fidelity ima toliko posebno mesto u mom životu da je to neverovatno, što za neko ko nema sluha i nema tu vrstu odnosa prema muzici kao religiji, je malo čudno, ali mene sve ono ostalo u tom filmu gađa, muzika mi je, bez muzike to ništa ne bi imalo smisla. Da, da. Ne, ja sam gledao taj film, bio sam uzman, što bi volao da radim prodavnici ploče, sam misliš šta bi se mogo da čujem. Pa bi se mogo da čuješ i uvek je to, znači, ona scena gde imaš Jerry Cusack kao vlasnika i ovu dvojicu koji tu rade, da, koji su ono, u suštini, dva kretena. Jesu. Ono, fašisti koji se svađaju sa ljudima, koji isteruju ljudi, znači što nemaju ukus, možete ne razmišljaju o tome da treba da prodaju ploče. Da, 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 to je potpuno... Da. 28 godina kasnije, jedan moj prijatelj ima nešto slično, to je prodavnici ploče. Da. Znači, ta prodavnica najbolje radi kad on nije tu. Jer ako kisvata jeste... To ćeš da kupiš. To, kako te nije sramota? Nemoj neko da te vidi kada izađeš odatira. Dajte mu onu neprovidnu kesu. Da, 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 da. Jeste, jeste, jeste. Pa, znaš šta? Velika je strast. Velika je strast, prvo zato što je, mislim, muzika potpuno abstraktna jedna stvar. Znači, samo ti dobiješ ono informaciju na uši, stvaraš neku sliku u glavi, prolazi ti kroz telo, prosto te transformišete. Znaš i sam po ovim klubovima kad kreću oni build-upovi, pa kad krene svetlo, pa onda si krenu da vrište, pa ono, religijski ono moment, prosto ovaj, tako da, život. Ima jedan moment koji može na neki način da povuče tu paralelu sa tim, kažem, nisam imao tu vrstu iskustava, iako je bilo koncerta koje pamtim, koji su bili fantastični, ali Faithless je nešto što može da... Na sajmištu. Ili u hali sportova, gledam, nije važno. Na sajmištu, ali, da, da, da. Mislim... Da, ja to nisam slušao, ali taj koncert je stvarno bio fenomenalan. Svaki da. Koncert. Da, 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 baš je dobro bilo, da, sećam se toga. Znači, okej, okay, i albumi su bili fantastični, ali ne mnogo elektronske muzike koje bolje zvuči uživo nego na snimku. Da, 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 jeste, jeste. Ja nešto nisam, nije mi nešto bio to onako prirastao srcu taj band, ali to ono, uživo što sam gledao, tad su bili Tivari Corporation, ja mislim, stvarno fantastično zvučalo. Baš sam bio iznenađen, kao vidio ovi, što dobro zvuče. Ploče su mi bile onako, malo komercijala neka, malo isprazna, ali ovo mi baš dobro zvučalo. Fast forward 20 godina kasnije. Da, to je fast forward. Kako danas pristupaš tome? Pošto to je važan deo života. Pa znaš šta, drugačije, svakako. Svakako drugačije. Što tiče samog DJ-inga, to su onako više neke za svoju dušu varijante, ali i dalje biram ploče na džunu. Znači, preslušavam gomilu ovih malih samplova, tako je, i onda izaberem par ploča, pa to onda naručim, pa to stigne, pa to onda slušam jedno
mesec dana, pa onda tako jednomesečno imam taj neki obred kupovanja ploča. A što se tiče elektronske muzike, to je baš prilično dostupno. Ma sve je sad dostupno. Da, mislim, da. Znaš, ono, jednostavno onog trenutka kad su streaming platforme za muziku postale prvo dostupne ovde, onda relativno pristupačne, niko bre neće se bavi više time da sad nešto... Ja nemam MP3-eve, ne pamtim kad sam Ja nisam teo namerno da idem na streaming platforme, zato što mi je bilo zanimljivije da kopam po fajlovima i po pločama, da čujem nešto što... Drugačiji mi je odnos, drugačiji mi je osjećaj, nekako dobija veću vrednost, imam utisak, nego kad to kao pustim nešto bez veze, kao ha, preko telefona, šta je ovo, ajde čujem ovo, to pustim, stavim telefon i zaboravim da sam nešto mi tu. Ima to jedan moment koji mi je super bio interesantan kad sam malo istraživao to, sve mi je bilo zanimljivo, dakle pričamo o periodu pre masovne priče o AI-u i tome šta nam donosi, mašinsko učenje i tako dalje. Naravno, imao si taj moment da, jeli, postale su dostupne platforme Deezer, Spotify, ajde, da. Spotify nije bio kod nas, ali postoje, ljudi su znali i sad, naravno, YouTube sa svojim algoritmom i sve ostalo i kao, jedan čovjek je, da sećam se, napravio jednu analizu i onda, pošto me zainteresovala analiza, onda sam krenuo dublje da istražujem to sve, o tome kako funkcionišu mehanizmi preporuke, odnosno kako je napravljen algoritam da radi preporuke. Sad, svako je radio na neki svoj način, u suštini Deezer je tu bio najtanji, ono, vrlo loše su bile preporuke, vrlo banalne su bile preporuke, ali nebitno, mnogim ljudima to odgovara, apsolutno. YouTube je sve vreme optimizovao po tome da se ti zadržiš što više vremena, a ne da budeš srećan, zadovoljan, da dobiješ nešto novo. Spotify je kao imao najoptimalniji tu moment, naročito kad je kao istraživanje da ti preporuči nešto što nisi slušao, to je zaista bilo jako slično tome što si slušao i dobro je prolazio. Ali taj čovjek je to pisao i posle sam to istraživao i Pandora, ne, mislim, suštinski se raspala i ne postoji i tako dalje. Ali po njegovoj priči i posle po priči još 10 ljudi koji su ozbiljni audiofili, Pandora je imala ubedljivo najbolji mehanizam kad ti odslušaš neke stvari da ti preporuči nešto za što nikad nisi čuo i da ti to razvali. I ja ne znam kako su oni to radili, ali priča je kao da je mnogo ljudi sa inputima radilo na tome, da to nije bio nekakav samo algoritam, nego je tu bilo mnogo znanja, ljudi koji su posvećeni, koji su pasionirani, koji su pravili neki svoj sistem asocijacija na osnovu koga je to radilo, ali kažu da je to bilo wow. Da, nisam, ja kažem ti, nisam neki ono... Tehnofil. Poštovalac tih streaming platformi. Prvo me nervira to, cijela ta priča vezana za ono plaćanje muzičarima, ono od 0,1 cent i tako dalje. Bolje da ukradem ploču, ono da downloadam negdje besplatno, mislim. Kako ti kažem, isti je đavo. I ovako i onako ne dobije ništa. Mislim, diskutabilo je svakako, ali Da, mislim, glavni problem sa platformom je u tome što nikada neće favorizovati novu muziku. Uvek će favorizovati ono što svi slušaju, oni će prolaziti odlično, dobijat će, bez obzira na te cente, na kraju dana će se to skupiti u neke ozbiljne cifre. Da, baš sam pitao ovoj u provinci ploče jednoj ovdje, koje, šta se najviše prodaje od ploča? Pink Floyd, Deep Purple, Led Zeppelin. To su najprodavanije ploče danas. Su ploče od pre 50 godina. I od domaćih EKV. EKV kad se nađe, da. Da, to je taj problem da u suštini ni jedan od tih sistema nije napravljen tako da ti omogući da neka nova muzika se probije. Pa to je biznis model i takav, pa onda... Znaš, kad optimizuješ po profitu, to je malo problematično za sve nešto novo što treba da se desi. To je ono, sign of the times, bukvalno. Jel postoji neka veza, mislim, postoji naravno, ali kako ti doživljavaš tu vezu između dizajna i muzike? Moram priznati da mi je muzika, tačnije DJing, dosta pomogao u tom nekom pogledu. Jer sam pratio
dok sam puštao neke pesme, pratio sam kako ljudi funkcionišu i kako se, i ko igra i kako igra i koliko se predaje i šta ostali rade oko njega. I to mi nekako je bilo interesantno da prokljuvim kako ponašanje ljudi. I onda sam to dosta koristio i u dizajnerskom radu. Sam se trudio da onda imam te buyer persone i one oko njih, da vidim kako će to da sve funkcioniše u toj nekoj mini zajednici koja je, recimo, šta se dešavalo. Pustiš neku pesmu i sad vidiš da neka devojka se prepustila i igra. I onda gađaš sledećom pesmom i sledećom pesmom i njoj je sve bolje i bolje, zato što je taj fazon. Ekipa oko nje, naravno, gledao si onaj kako postaje pleme, znači počinje da se prima polako. Prvi se primi neki frajer koji sad je tu, hoće da se napravi dasa. Da, pa on krene da džuska, pa onda, da, i onda svi kreću da te se, bukvalno se vibracije šire. Ja mislim da mnoge stvari i u dizajnu tako funkcionišu. Naciljaš onog jednog kome treba to da prodaš i pokušaš da zamisliš koja je to kockica u kojoj se on kreće i da vidimo sad kako ćemo tu kockicu da proširimo i da kroz razne stvari, između ostalog i digitalom, da vidimo kako će to da se proširi i da dobije, da postane ono, značajnije. Kako će da rezonira. Kako će da rezonira. Da, koristim ove reči iz engleske, stalno mi one pade na pamet. Ne brini ništa, ja i ne znam druge, tako da, da to je potpuno okej. Okay. Uvek kažem da kao kad neko krene da kritikuje što koristimo engleske reči u ovome svemu, pa mi smo to na tom jeziku naučili. Meni kad neko kaže da treba da prevedem to, ja ne mogu, ja nemam izraza za to. Da, i ponekad zvuči neprirodno. Zvuči jako rogobatno, da, jako neprijatno. Ja sam jedan od onih što nume da koristi telefon kad ga prebacim na srpski. Tako da to je skroz okej. Ja se zbunim, meni se izrezanje. Nije logično. Da. Cobo, hvala ti. Bilo mi je veliko zadovoljstvo što sam te konačno ugostio i što smo ostvarili neki kontakt, pa ćemo povremeno da doručkujemo, pričamo, svraćamo na kafe jedni kod drugih i da se malo nekako update-ujemo sa stvarima koje se dešavaju. Mnogo mi je drago što si bio, ali pre svega mi je mnogo drago što ovaj grad ima jednog čovjeka kao što si ti, jer takvih ljudi nema mnogo i svaki takav čovjek je najbolji reprezent ovog grada koga mi imamo. Ja sam ugostio neke od ludaka. I ugošćavaću i u narednom periodu kako koga budem uspeo da uhvatim, ali vi ste oni koji ste ovom gradu dali dušu, vi ste oni koji ste ovaj grad obukli po, neću kažem po posljednjoj modi, ali dali ste mu nekog stila. I ta muzika je mnogo važna. I zbog ljudi kao što si ti, kao što je Nebojša, kao što su ljudi koji nam otkrivaju nove stvari i odašilju u kosmos nešto novo, mi napredujemo kao civilizacija. Jer mi bismo se naravno svi držali onoga na što smo navikli, jer to je najjednostavnije, hajde da ne komplikujemo. Hvala ti što komplikuju život. Hvala i tebi, još bih te dodam samo neka moja mantra generalno za stvari koje radim jeste da pokušam da pronađem način da se poboljša malo kvalitet života onoga koji ima priliku da stupi u kontakt sa stvarima koje radim. Tako da je to uvek neki početak, možda evo sad sam ga ostavio za kraj, ali to je neki početak uvek kako možemo da poboljšamo stvari, da bolje funkcioniš i da onim ljudima koji ih koriste bude bolje. Hvala ti što si me pozvao. Jedan čovjek ne može da napravi veliku radu. Kad bude sajt. Kad bude sajt, tako je. Haleluja. Jedan čovjek ne može da napravi veliku razliku, ali mnogo ljudi malim razlikama mogu da napravi veliku razliku. Apsolutno se slaže. Hvala ti još jednom, hvala vama što ste nas slušali. Hvala. Nadam se da vam je bilo interesantno. Verujem iskreno da kada epizoda izađe, sajt će biti u etru, što znači da će u opisu stajati novi naziv i novi link u opisu epizode, a ne dosadašnji Coba & Associates, ali
vidi, toliko dobrih emocija veže mene makar za Coba na sosije, da nije mi to problem. I mene isto jako je bilo teško razvojiti se od tog imena, moram priznati. Hvala ti puno, hvala vam, to bi bilo to, mi se čujemo i vidimo ponovo naredne nedelje. Realizacija Pojačalo podcasta ne bi bila moguća bez naših izuzetnih partnera. Kompanije Epson, koja je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača za sve namene, i kompanije Orion Telekom, provajdera najbrže internet infrastrukture u Srbiji sa preko 30 godina iskustva. Više informacija o njima i njihovoj ponudi pronaći ćete u opisu epizode.